Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Je li to kemijska? Da. Evo, ako treba mi samo savjet. Ove pelene jednokratne. Da. I sad smo mi to, znate šta, kako je malo kriza, situacija, tako, znate, pa smo, mi to već par puta ipak iskoristili i oprali doma. Da. Ali mi je sad ipak ostalo malo od ovog zadnjeg pranja, da oprostite, malo žučkasto. Sad mi recite vi od ovih neke kemikale, a šta bi ja mogao staviti na te pelene malo da to maknem? Varekina je za izbjeljivanje bilo čega. To možete i malo u toploj vodi namočiti pa da se odleži, šta ja znam, 2 sata. Imate upute onda. I poslije isprate. Kasnije to operete normalno, još praška i pa onda će one vjerojatno pobijeliti. Jer vidite vi to, oni gore jednokratne upotrebi pa baci. A ja vam već jednu po 7-8 puta operem i sve u redu, funkcionira. Dobro je to. Je li to stavite u makinu za pranje? Da, u veš mašinu. Tako, pa onda na većoj temperaturi to će to otići. Samo malo ostavite u toploj vodi, a stavite malo jače nego što oni kažu tamo, boje će izbijelit ovo, flekice ove žute. Da malo nagrize. Po tome to, šta će ona nagristi, to je za to 5-6 puti ništa. Milivoja Luleka slušajte s osmijehom. U Pevecu kupujte s osmijehom.